svetli nastav, putem je kao dorca u pet. Ikica nekako bude u dvaju, da? Da. Mada ne veruj. Biće, mora bude nešto. Mora nešto bude. Kako je meni, ne, ništa nije bilo. Koje pitanje gledalca, ništa. Ne, ne uglasi. A? Ne uglasi. Ništa. Ništa. A ne, bilo drvo. E pa da, može drvo. Danas sam ja bilo kod hrti, niko više. Matar. Još neko? Matara. Matara? Da. Još neko? Da, po dvoje idu. Neće mi gledan spavati s te strane, baš će. Neće, ono spavu uvijek sam sam. Šta ti u stranu da lažemo se kraljima gledaš? Ja je bebica spava pola na podu, pola na duša. Žao je bilo da je vodilo. Stavio sam papuču ispod ruke i držim se. Ti si dečko bolest. Ti si lud. Ivan je lud. On je lud za tobom. A ja za tobom. Prošlo ti je to. Što ti tako bi se pogledao za mnom? Pa zašto bi sam lud? Šta to meni fali, Ivan? Ne znam. Nisam razmišljao. E, sad tačko. Idem do Bavarskog. Hajde se ukaći. Ja, tačko. Zbog mene su to. Samo fali da se vrenuš. Ja, tačko. Ja, tako. Lako noć. Lako noć.